Javno preduzeće Komunalac je u novu 2022. godinu ušlo sa blagom korekcijom cena svojih usluga. Direktor Boban Tolić ističe da se za tu nepopularnu meru nisu odlučili da bi pokrili svoj nerad, naprotiv. Pa svakako naš prvi cilj je da nam javna preduzeća i dalje ostanu stabilna, da budu, da kažem, ekonomski nezavisna, da mogu da sa cenom koju naplaćujemo od građana izdrže ovaj pritisak i svih povećanja ovog talasa koji je zahvatio celi svet, ne samo nas, pa i da odgovorimo na sve one zahteve koje građani imaju, da nam nipošto ne padne nivo usluga i smo mi zastali pa da kroz neko povećanje cena naplaćujemo svoj nerad, već je stvar potpuno suprotna. Dakle, mi želimo i dalje da radimo i dalje da unapređujemo našu uslugu, da idemo u korak sa nekim trendovima, da bar Pirot približimo nekim evropskim standardima i zbog toga ide ta neka korekcija. Što se nas tiče, pošto su naše cene nekako najniže, to će se najmanje odraziti na budžet građana, to je možda nekih 30 dinara. To ipak smatram za građane nije nešto preveliki iznos, a nama kada to pomnožimo sa naših 17.500 korisnika, stvarno znači. Investicije su planirane tako da se nastavi razvoj javnog preduzeća Komunalac. Prioritet u ovoj godini biće primarna separacija otpada. Mi imamo sve preduslove da napredujemo dalje i mi sada krećemo, bar lično što se Komunalca tiče, tu primarnu separaciju. Vidite, rekao sam malo pre da je Pančevo jedno veliko, da kažem, predgrađe Beograda odustalo od te primarne separacije, nisu spremni, nemaju te preduslove, nemaju sanitarnu deponiju, nemaju sekundarnu separaciju, tako da bilo bi, ajde da kažemo, ajde da razmišljamo na taj način, jedna propuštena godina, dobro, ajde, važi, pa da mi to odložimo za 23. ali bilo bi stvarno, meni bar nekako neprijatno i tužno da kada već možemo da to ne uradimo i mi idemo u to i radit ćemo. Što se te primarne separacije tiče, ne samo mi, tu je molba za sve građane, dakle svi moramo u to da se uključimo i da napravimo jedan veliki iskorak. Sada sve je ono kada se gleda u početku nekako nejasno, pa neko sad tu vidi taj krajnji cilj ili ne vidi, ali kada prođe ova godina, a u sve to krenemo, vidjet ćete na kraju godine da je to bilo stvarno nešto lepo, nešto dobro, veliki iskorak kada je u pitanju ekologije o kojoj sada svi pričamo, pa ako već je hoćemo, ajde da i to uradimo. Tolić očekuje da se proces primarne separacije otpada pokrene do kraja aprila. Javno preduzeće Komunalac će kroz ovaj projekat dobiti i vrednu opremu, 3 ili 4 kamiona, 10.700 kanti za otpatke i oko 200 kontejnera, mada te brojke mogu da budu i veće posle odustajanja Pančeva od tog projekta.